Evo recimo uzet ćemo ovaj Tiger Nut. Dobro. Onda ćemo uzeti, vi možete da uzmete nož, ja imam sad trenutno makaze. I zasečemo na par mesta. I sad ćemo staviti u dip. Za ovo doba, znači preko dana, stavit ćemo u aromu Plum Selfish. Proizvođač to vam neću reći. Tako da sljedeći naš mamac će biti ovo. U toj aromi.